kale, ali evo, sam bio ono što ne znam učito i svašta nešto, mi se dosta dugo znamo i da, ono, crtamo malo i to će ono, nešto da napravimo korisno i lijepo ovaj, za zajednicu ovu malu našu lokalnu. Petrinsku, da. Sad je najkompliciraniji dio gdje se pišu slova, to moram ručno iz prvog pokušaja napraviti. A slika je uglavnom gotova i treba je samo malo finiširati detalje, neke sitne koje se trenutno ne vide, ali vidjet će se kad se vrne izgleda. I što kaže glavni majstor, je li zadovoljan rezultat? Uglavnom jesam, zadovoljan sam sa, zbog roka, vrlo kratko, koji sam se zadao i zbog osoblja koje me je pomagalo, vrlo je bilo amaterski raspoloženo i tako da vrlo sam zadovoljan zato što su dali sve od sebe i više nego što su oni misle da mogu dati. Ovo je sjajno, baš se strašim. A ovo je kao slaven, ovo je sticking.